Dobar dan, ovo je basna o dve kravici, slonu i pčeli. Dam ti dam ti dam, dam ti dam ti dam. Kako sam žedna, reče kravica. I ja, gde da nađemo potočić, reče kravica. Tražile i tražile uz noć i dan, u noć i dan, uz kiše i vremena, oni su tražile potočić. Jednoga lepoga prolećnog dana je došla pčelica da uzima sa cveta med. Zum, zum. Kravice, kravice, aj nam, molim te, pomožite da nađemo potočić, reče kravice. Naravno, sad ću vam pokazati gde je potočić. Dam ti dam ti dam. I evo je. Hvala. Ćao. Čekaj, nemoj još da ideš, reče kravice. I tražile uz noć i dan, uz kiše i vremena. I onda nisu nigde mogle, onda su se izgubile. Izvinite što sam vas ostavila, molim vas, izvinite. Ma nema veze, samo nas odvedi do kuće. Dobro. Šta je ovo grozno? Brzo bežite! Kako slatka vodica. O, sloniću, to si ti. Dobro. Ćao. Čiča, miča, gotova priča. Dobar dan, ovo je basna o Zeki i o Lepti. Jamo što je lepa ova livada, baš mi se sviđa. A i posebno ove jabuke na drvu. Pokušat ću uhvatiti jednu. Jao, suviše su teške za mene. Pozvat ću prijatelja Zeku, ako bih mi on mogao pomogao. Zeko... Molim, Leptire, da li me trebaš? Da, ugledao sam prelepe sočne crvene jabuke, ali su jednostavno preteške za mene i ne mogu ih dohvatiti. Ma nema problema, pomoći ću ti. Izvoli, jedna za tebe, a jedna za mene. Hvala ti. Jel sam se umorio, prošitat ću još malo pa ću da idem kući. A vidi što je lijepi ovaj žbunić za kupinama. Pokušat ću ubrati jednu. Au, zaglavila mi se šapica, u pomoć. Molim, Zeko, jesi li ti cvilio? Da, Leptiru. Zapala mi je šapica u žbune i nikako ne mogu da je uhvatim. Ne brini se, pomoći ću ti. Hvala ti što si me spasila, a hvala i tebi što si mi dao jabuku. Hvala i tebi na svemu. Jer je ipak sreća veća kada se sa drugima dijeli. Kraj. Dobar dan. Danas sam predstavljam basnu o ježu i slonu. Ja, vidi kako su ove jabuke lepe na drvetu. Volio bi jednu. Ne mogu dohvatiti sve, nisam. Odo pitati slona, on je tu u bližini. Slone, šta je bilo, ježe? Hoćeš mi, molim te, dohvatiti jednu jabuku sa drva, jako sam gladan. Naravno, evo, izvoli, hvala ti, slone. A šta treba ja tebi da pomognem? Ja ne znam gdje je potok, daj možda ti znaš. Znam, naravno. Evo ga ovdje, hvala ti, ježe. Čičaj, mičaj, gotova priča. Hvala. Dobar dan, ovo je basna o slonu i o mravu. Kako divno jutro i pogledajte kako sočne jabuke. Kad bi mogu da ih dohvatim, mogu da dođem gore na drvo, ali su jabuke preteške za mene. Znam šta ću da uradim, pozvaću slona. Zdravo, mrave, jer ti treba pomoć. Da, slone, molim te, možeš da mi pomogneš da dohvatimo jabuke? Naravno.
Evo, izvoli, hvala. Au, kamen mi je upao u uvo, možeš molim te da mi ga izvadiš? Da, naravno, kao što si ti meni dohvatio jabuke. Hvala ti, mrave, hvala i tebi, slone, da si mi dohvatio jabuku. Hvala. Hvala.